Pozdrav svima. Ja sam Igor Medić I studiram hemiju na Fakultetu za hemiju I hemijsku tehnologiju ovde u Ljubljani. Za Sloveniju sam se opredelio na preporuku svoje koleginice koja je prethodne godine bila na razmeni na univerzitetu u Ljubljani I koja mi je samo kratko rekla to moraš da probaš. Što se tiče obrazovanja, ovde profesori primenjuju inovativne metode obrazovanja I insistiraju na individualnom pristupu prema svakom studentu što studije čini zanimljivim I znatno ih olakšava. Kulturološka I jezička sličnost Slovenije I Srbije omogućava nam da se mnogo lakše I brže integrišemo u obrazovni sistem I u sam život u Sloveniji. Dodatna prednost Slovenije za studente koji ne poznaju najbolje engleski jezik je ta da uz dogovor sa profesorima moguće je održavanje nastave I na srpskom jeziku. Što se tiče slobodnog vremena, tu ne trebate da budete zabrinuti. Često će vam se desiti da ne možete da se opredelite zapravo za aktivnost na koju želite da prisustvujete. I na samom kraju želeo bih da vam poručim, budite hrabri, konkurišite, jer možete samo da dobijete.